Cilj muške i ženske reprezentacije Srbije biće plasman u prvu diviziju, ali povratak među najbolje selekcije neće biti ni malo lak. Muški deo tima predvodit će iskusni Aleksandar Karakašević. Ja idem pre svega da im pomognem, ako budem mogao, i da probamo se plasiramo u te prve 3 ekipe u grupi i da probamo se borimo za što viši plasman. Ženska selekcija Srbije ima nekoliko mladih i veoma talentovanih stonoteniserki. Veoma mi je drago što ženski stoni tenis ima napredak i što ima mlade igračice. Ujedno sve devojke su tek ušle u seniore ili su još uvek juniorke. Apsolutno je cilj finala druge divizije. Mislim da devojke možda i po kvalitetu nismo tu, ali sa željom i motivom koji idemo, mislim da mi treba da budemo iznenađenje i da druge ekipe trebaju nas da se pribojavaju, a mi idemo puni samopouzdanja. Očekujem da ćemo igrati najbolje što možemo, da ćemo se ponašati kao jedna ekipa, da ćemo bodriti jedno drugo i da ćemo dati naš maksimum i verujem da ako tako budemo odigrale i ako se budemo međusobno podržavale, da će rezultati sami doći. Sabina Šurjan predvodi novi talas stonoteniserki. Osvojila je 6 medalja na evropskim prvenstvima za mlađe kategorije, 1 srebro i 5 bronzi. Moj cilj je da idem na olimpijadu i da ostvarim što bolji rezultat, možda i neka medalja dobijem. Moj neki cilj je da 2024. imamo ekipu na olimpijskim igrama i za to se trenira i ja se za to borim i najviše trudim, znači da bi to nekako ispoštovali i dali maksimalne uslove da stvarno odemo kao ekipa na olimpijske igre. Sabina Šurjan bila je prva na evropskoj rang listi za juniorke, dok je na svetskoj 5. Među prvih 10 stonoteniserki nalazi se čak 8 kineskinja i 1 Japanka. U našoj grupi sreće imat ćemo, ja mislim, samo Kanadu koja će biti kineskinje i u Engleskoj će biti 1 kineskinja, koliko se ja sećam, a u ostalim zemljama na svu sreću nema kineskinja. Sabina Šurjan je jedna od mojih bliskih drugarica, sa njom sam gotovo odrasla. Dugo godina smo igrale dubl zajedno, dugo godina smo bile u ekipi zajedno. Ona je nama pandan Karakaševića koji je nevoruki igrač, to je jedna fantastičan talent. Ono na čemu mi moramo da poradimo, to je naravno njeno kretanje za stolom. Ako uspemo da te sve segmente spojimo, mislim da će ona izrasti u jednog vrhunskog seniorskog igrača. Ona je jedna osoba koja će uvek biti spremna da ti pomogne, koja je uvek tu za tebe. Pa dosta dugo smo zajedno, od maltene od kada smo počeli da treniramo, tako da to je već 10 godina, dobro se poznajemo, mnogo dobar igrač, talentovana, pogotovo što je levoruka, dosta je nezgodna u igri i ona to dosta dobro koristi. Sa njom ne postoji reč ne, dakle ona je uvek spremna za zabavu, za neku avanturu, za neku ludost. Sabina Šurjan nedavno se u Tunisu kvalifikovala za olimpijske igre mladih. Ove sezone očekuje je još, pored seniorskog i juniorskog prvenstva sveta, i šampionat Evrope u Rumuniji. Jako sam srećna što sam se kvalifikovala, bilo mi je naporno. Prvo sam igrala turnir, Pro Tour svetski turnir u Tunisu, bila sam prva i poslednja 2 dana su bile kvalifikacije, gde sam prvi dan ispala u 8, pa sam se sledeći dan kvalifikovala i jako sam srećna.